Gledaš još jedan epizod Minecraft serijala, ali igramo na skroz drugačijem serveru gdje mi je gdje je admin moj drug i onda ja imam sve kitove osim Mastera i Vojvodina i tako dalje. Mogu da letim, sad će vidi follow y i follow y i ja letim, vidite, i pogledajte što imam od itema, to, eto to. Kako mogu da te udarim? Čekaj. Ajde ubi me Ilija čas. Neću. Što, neće tebe? Ajde Ilija. Pa bijem te, ne mogu. Ajde ovdje. Sam? Ha? Gdje ti drug? Otišao sad kući. Dosadno. Hoćeš da poslušaš nešto? Ha? Prvo ćeš sednuti za kompjuter. Ha? Prvo ćeš sednuti za kompjuter. Drugo ćeš da zaznavaš.